Pa negde zaokružujemo celu priču, tokom celog leta Dom kulture Pirot je imao bezbroj aktivnosti, kako za djecu, tako i za odrasle, različite koncerte, predstave, prezentacije, tako da eto, želi smo da ovako jednim muzičkim programom privedemo kraj. Dakle, ima još nekoliko stvari do kraja, ali eto, završavamo uskoro Pirotsku leta. Jeste izazovno, ali eto, mi smo smatrali da ako je stogodišnjica Keja, to onda treba da bude na Keju i eto, Keja je negde naša pozdina, naš ljubavni most. Tehnički je bilo izazovno, kako smestiti ljude, kako zvučiti orkestar, ali eto, opet kažem, negde mislim da ćemo uspeti da ispunimo očekivanja naših građana.